To nije ljubav, to nije hobi, to nije ni strast, to je više od strasti. Kada, kako kažu popularno, golubari, ja se predam potpuno njima kad nađu dovoljno vremena i jednostavno samo radim se o golubu, ja ne mogu da radim se o drugoj stvari. Pružio sam im sve, ali oni treba nešto da vrate. Pa sigurno da treba nešto da vrate, jer tolika ljubav i uložen trud, pa mora da da neki određeni rezultat. Еще раз хочу сказать ему огромное спасибо. For me, it's very easy to be in Ivković's system. Конечно, я считаю, Ивкович это один из, скажем так, самых больших тренеров в Европе. Otac mi je lepo govorio, kaže, sine, vodi računa o jednoj stvari, mnogo je bolje biti dobar zanatlija nego loš intelektualac. Nikada nisi rekao moj igrač, moj tim, moj rezultat, moj tim. Ja sam uvijek to gledao kao tim, kao funkciju tima, gdje je potrebno da postoji ravnoteža, balans, timski duh koji će dovede do rezultata. U ovom poslu stigneš burazeru, ne stigneš puno da razmišljaš o burazeru u životu i svemu. I sada, kad si mi rekao, ajde, ispričaj,